I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan moj video klip. Klip posle dužeg vremena i u današnjem videu ćemo napravimo jedan jako skup tim, pa možemo odmah da počnemo. Inače radi se o jednom skupom timu iz Bundeslige. Hajmo da krenemo, znači na golu možemo mi sad tu da stavimo Neuera, ali ova ekipa ne bi baš bilo to da pređe preko 2 miliona coinsa, znači oko 1,5 miliona, 2 miliona najviše. Pa hajmo da krenemo sa golmanom, na golu ide Leno, možete staviti Neuera da izbacite, na primjer, nekim formi koju ću ja sad tu staviti, ali dobro, ja sam stavio Lena jer je jako dobar i kao golman i kao čovjek, šta već. Tako da idemo na prvog center backa, tu ide Benatija, mislim da, Mehmet Benatija, možete staviti informu, ali je negde oko 1,5 miliona, jako skupo, ali dobro. Znači, nemojte ono da pišete nešto u komentare da vredi više, zato što ja sad kad pravim ovaj video, trenutno je tako u FIFA 15. Drugi SB je Mats Hummels, Mats Hummels, običan. Ja sam ovdje inače zapisao jednu listu šta ću gde da stavim i tako. Idemo ovdje da stavimo jednu jako dobru fudbalera, to je Rodriguez, ali nije taj Rodriguez James, već Ricardo Rodriguez Inform, koji je jako malo skuplji, dobro nije baš previše, negdje 120k. Ovo ignorišite, to je bilo još kad te cene kad je izašla FIFA, sad su drugačije. Idemo dalje na RB poziciju, stavljamo Piščeka. Da, Piščeka, da vidimo koliko vredi Inform, i Inform je već preskup, znači stavit ćemo obiti Piščeka. Pišček, znači Lukas Pišček, stavljamo na tu poziciju, onda idemo dalje, ovdje ćemo da stavimo Bastijana Schweinsteigera, inače jako dobar igrač iz Bayern Münchena koji je jako velik rating, tako da to je sigurno dobar fudbaler. Onda idemo na ovu poziciju ovdje, tu stavljamo Filipa Lama. Lam je baš dobar fudbaler, ima tu i plava kartica, ali to je jako skupo. Idemo onda na drugog center midfielda, tu ćemo da stavimo De Bruyne iz Wolfsburga, jedan igrač koji mu jako raste, znači i cena i sve i rating. Da stavimo inform karticu, pa ajde, ne mora inform kartica, možemo da stavimo i običnu De Bruyne, zato što nije neka velika razlika ni u čemu. Onda idemo dalje, za ovu poziciju ovdje ide Royce, koji ne znam da će baš da se slaže s ovom pozicijom, da neće, ali on igra negde malo tu na primjer, a ovo je slično tome, tako da ne bi nikako bio problem da stavite i tu. Sad, idemo prvo na ovog fudbalera ovdje, to je Lewandowski. Inače, jako dobar šut ima Lewandowski i jako kvalitetan i dobar fudbaler. Sad, zadnji igrač i najskuplji, znači najbolji čuvan za kraj, a to je jednostavno, zbog njega tim je ovoliko skup, to je Robben, ljudi, Arjen Robben, jako skup fudbaler. I eto, ovaj tim vredi tih 1,5 miliona sa jednim informom, mada mogli smo staviti De Bruyne ili Piščeka informa, ali stvarno, znači, ne trebaju vam ti informi jer nije neka velika razlika, za 2-3 više, a cena je ogromna razlika, tako da, znači ovaj tim ima onako 5 zvezdice, ako mu ubacite ovdje, na primjer, nekog, ajde šta mi padne, može Klose, znači, Klosea da stavite, na primjer, stavite neke fudbalere, na primjer Dantea,
Dantea Subotića isto. Čisto da dopunimo do 5 zvezdica, da ne moram sad ja to da radim, ali znači tu stavite neke fudbalere koji ne prelaze 20k, a ako imate 1,5 miliona da sastavite ovaj tim, sigurno ćete imati jedno 50k da sastavite i klupu. Ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!